ko je proizvođač? Nema. Je sigurno njema? Ja sam produkt uprije služu. Odakle si ti prijatelj? Mostara. Mostara? Koju si stranu Mostara? Zapad. Zapad? Ja imam 12 godina živu. A inače sam iz Prištine. Ja sam iz istočnog Mostara. A inače sam iz Prištine. Iz Prištine? Da. Iz kojeg ti dijela Prištine? Kako da ti kažem sad, kad imam puno grada. Pa ti iz Prištine, znaš, super Prištine. Ima 12 godina kako sam ovdje sad znam, bio sam mali kad sam došao, nisam imao 5-4 godina. Mitrovica. Ali najbolji grad. Koliko dođe ova jedna? 7 mara. 7? 7 mara. Ali neće. Ali ja sad sad prva neće. Hoće se, pa sad sam prvo 50, što bi tebi mi? Sve može. Probaj na žilu, probaj na žilu, jel radi? Vidi, pajte, vidi. Sve može. Sve? Sve može, ja ti kažem. I krumpire, i luk, pršut. Meso, za jagne. Aj, probaj taj komad kruha ispred sebe. Eto, daj mi 5 maraka. 5 maraka? 5 maraka. Nije puno žilu. Pa je, puno, jedan mi je tu prodava, isti je ovakav 3 mani. Nije 3 mani, još mani, evo vidiš ovo. Isti je ovakav, bio je ovo, bio sam. Ti da imaš još? Ima, ovaj 5. Ovaj ti je taj, ovaj ti je manj. Meni to sve isti. Ješak je. Ovaj je taj isto. Taj je ovaj tu. Tak je to. Koliko je ovaj? 5 mani. Mani. Zato hvala gledam. Znaš kog ti, znaš kog ti ovo mogu? Mogu. Da mi ja pozdrav dat malo. Jesi čuo? Otići tamo ekipa za šanku, šta sjedi. On ti radi o mesar, on će ti znat to. Koliko je to kvalitet. Znaš kako su sad tamo na svoj šanku? Ovako su sve uzeli, da ljudi su svi. Vidio sam još kod jednog dole, vidjet ću kod njega onaj, pa post ako se sretnemo, možda ih kupim, onaj od 7. Znači kad neka da nije duša kod mene ne. Koliko ste rekao, 5? 5 maraka, te džabi, te pop. Evo vidiš, evo još jedan prodaj, je li on s tobom? To mi je Bura. A Bura? Je li on isto iz Prištine? Ali, evo, znači kako, više nema da radi Prištine. Tako i na... Ko se pomoći? Evo ti već vlade! Ko ti je brat nervoz? Ja sam evo prvo. Šta reče? 2.10, daj lijepo kad tamo. Ova 2.10. 10 maraka razli. Ne trebaju mi 2, 1 mi je to. Pa 2.10, to je potpun džabu ti odmah. Idem kući, ja živa crpe, znala žena. Trudna mi je žena džabu. Uzmi sad 2.10. Pa imam ženu, zato ti mutim. Je života. Ma ne žuri se tebi. Je života i idem kući, je zdrav, pa je sad mi rekao gleda. Ne znam, ali ne vjerujem ti nešto. Morat ću još dole ću vidjet svakog posla kad se... Ne, neću ja sad poti, da sam tamo kod tezke. Ako se vidimo kupi.